Ну, Ром. А? Зашто ми то радиш, цера? Мога да уто се претворило ово игрица, гледај. Ко плеше боље, come on. Боље ја или Ром? Окей, ако ћемо ко боље плеше, онда желим и ја да учествујем у денсу, окей? Ајде. Не знам који денс имам. Аха. Okay, aha, to je... Ja, još nemaš iz Marvela ovaj ples. Super ti je ples, patetic Jackson dance, ali to je ono kineski Jackson jer... Nije ovo iz Marvela, Guardians of the Galaxy. A to ti kaže, nije okej. Okay. Pa nije kineski, nego je Guardians of the Galaxy. What is up, ahuljici, dobrodošli u Fortnite, yeah! Igrica koju jako puno volite, ili jako puno ne volite. U svakom slučaju ja igrao sa drugarima i puno se zabavio. Fortnite igrica ima John Wick u njoj, kama nije mi potreban veći razlog da igramo toga. I hej, kada smo već kod Fortnite-a, zašto ne bi ostavio like, jer, znaš, besplatno je, why not, mislim, odmah pored tu je i subscribe dugme, ako si nov na kanalu, možda i njega pipneš, zvonce, također, puno bi mi značilo, i kao uvijek, pahuljice, uživajte u snimku. Okej, Cuki, znam da si ti navikao na tvoj bridge, ali, well, shit, idemo u Jones, a posle možda na tvoj bridge. Ne mogu ja na tvoj most, Tony, nemam puške, nemam ništa. Ovdje idu ljudi. Okej, ne znam da mi čuju, shit, ne znam da mi čuju, možda sam se mute. Jesam mute ja? Ne, jesam, jel me čuješ? Čujem te, džubre, jel ti me... Pa reci da me čuješ, ja mislim da mene čuješ. Pa čujem te, džubre. Jel trebi teba puta, Cero? Ma znaš što vriđiš kao žena kod stato, majka mu? Zato što me nešto štipka za gusticu, ne znam šta je! A to je onda uvijek. Vrlo neka buba. Evo ga, još jedan to. Ja sam lud, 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 zavisi koji. Oh my god. Ali odavde ih ja ču... Gledaj, evo dole se rasvetali. Idemo da ih rasvetamo mi. Ja ne, i dalje imam... Ako imate snajper, bit ću vam jako zahvalan. Okej, samo trenutno. Yeah. On pomeni puća sad dajma. Okej, I'm približavan. Okej, mrtva je. Samo je 7 metaka trebalo da... Rasko pušala se. Samo 7 metaka je trebalo da je pogodim. Desna strana, na 330 svinja. Ja vidim je. Eto. Okliznula se na govnu i pala je. Oh my god, ubio ste kopotku jednu. Gotov. Jeste dobro, drugari? Ubio sam ga, rasjetuo sam ga. Jeste, ja već počeo da ubija ljude. Molim! On je krenuo na skadale da... Aaaa! Hajde, Cero, hajde, stop, snipe. Nokan. Nema metke. Nema metke, trebaju mi met za snajper. Oni pucati na mene? Sad lecera nije da cijetati. Sad lecera nije ćepi. Oh my god, ovaj zna da igra. Bežiš, a? I'm sorry. Gori. Sad ću da ga zabavim. Joj, skenovao sam. Eto, vidite gdje gdje su. Evo, makovali sam, nemam kilo. A malo ti su bil zoma. Evo, učinu, ne govorim. Nooo, sljadali, dođi pomoći! Nooo, fuck, od ozgo me je skinuo neko. Jeo, neko od ozgo me je video. Okej, bar mene pokušavaju da ožive, ne znam za vas. Ne, mene je šar postavio i otišao po tebe. I umro i on iz nekog razloga, ali nije ni puklo ni ništa. Tu je gister, tebe! Baba buj! I još jedan. Još jedan, brat. Ubio sam i stik! Što se pretvarala, pretvarala se, lady. Kog si ubio? Dobro je, pogudajmo. Još se neko pucao vama ispred nas. Ok, gađu me, o da. Strah me da ne izvedim snajper, a ovaj da mi doleti sa rukavicama. Idemo, Igi. Ne, nema više. Otišao frajer, uplašio se. Ovdje ima negdje. Postavili smo kemp i on se uplašio. Ovdje neki dino vajzao. Ovdje ide dinosaurus ka meni, drugari, what the fuck je ovaj batica? Ja ovog neću odiram. Igi krenuo je ka meni, oh fuck. Well, good luck, my man. Well, šta da kažem na ovu scenu, ovdje ljuti i sve, beži, samo beži, Cero, eskiviraj, pravi se lud u tri lepe, došao je Tyrannosaurus iz tri lepe, beži u tri lepe, isto. Tri lepe su odgaraju. Dakle, on došao, tu i ti idi. Bješte. I'm out him, I don't care. Nije mi je dobro iskustva sa dinosaurusima. Pa gde tamo, ko, jel ima šanse, Cero, da mu uzmeš karticu oko ga skopa? Tome, umro. Da, sačekajmo samo da... Umro. Rasjetaš je me. I mene su rasjetali. I pažnju, batice. Jel uzao karticu? Well, on je jedan, vas dvoje ima da, dvojice ima da budu i ubio ga je, tako da vredilo je. Računamo ovo matematički, tako da letite sada. Oooo, samo što da ljudi, da može, da ima šanse da me vrati nazad. Samo se surfaj na dole, šta da ti kažem. Ovdje ima healova. Gde? Ovdje ima mašina za healove, to daj mi bandaže.
Davaj, davaj, 14, 13, 12, okej, okay, healujem se. Amo, ja malte s autom. Oh my god, ovaj nas je stavio. Ovaj nas ostavio. Mate yeah. Banana ovde. Idemo kamion. Taksi ne radi? Ne, taksi danas ne prima baš radi ljudi. Ne, nije u funkciji. Ajde, stickers, I'm coming. Vidi, vidi kakve točko ima, ovo je... Go, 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 boost. Vidi kakve točko ima. Oooo, baby. Au, ja ću da moram. O, 90 health je otišao, zašto praviš bit? Ne, ja ću dobro. Fuck! Vozi, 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 ti ulepe tamo. Kinuo sam ih, vješte. Jedan je kod nas. Da. Ja nemam healthe. Ima spider jedan tu blizu, evo pazite. Evo spider, evo spider. I've killed them all! Ima nekoga me heala. Da ti heala, ja nemam heala na zavod. A eto ga taj čovjek. Yep. Ide druga zona, ljudi. Neka ide druga zona, neka ovaj ubrza. Nije toliko brzo. Nemam cuki, ja da te dignem ovde. Nemam health, nemam health da te dignem. To stickers ima više. Ja ću ući u auto. Diži ga, dižemo ga, ajde. Da se vratiš posle. Oh wow, ja ušao ono leži kruzifica neka. U redu, dakle u zoni smo ovde 18, imamo još 3-4. Ja nemam niti materijala, niti metkova. Pa, kupi pare materijale da praviš. A metke, boga ti, rasvetat ćemo nekog pa ćemo naći. Oh my god, ovde se par puta završila zona. Odbite ono šta ih je na guzovima, svi se kližu. Evo dole se očine. A ne i dole. Iza nas ljudi gađaju mene. I mene su gađali, pa gađaju i mene. Četiri žene, i mene se gađaju. Četiri žene su. Četiri žene, a? Uff. Nije dobro. Pa čuo sam nekako refalisao po nama, ali ne znam odakle. Šta je što je refalisao iz refalisao iz sada? Pa ste kući, u kući je neko. Ovdje ima još likova ljudi. Od mene je neko kući. E pa taj jedan je mrtav. Može neko defense ako počne od buču. O, vidim. Taj iz drva gađa negde. I gađa nenormalno dobro. Ovo je onaj aim assist mod u čemu ti pričaš. Ne moguće. Znači ne moguće. Brat, jer ne izlazi tu. Ima tu bi iz drva od negde. Rašuju nas. Imam ja jump. Vidim jump. Pa evo vidi ga. Flyo ka nama. Pucaj ti ga vazduh. Okej. Neki link je Lambo. Došao je kod mene i ubio me naravno. Evo ga. O, nima još ljudi. O, fuck. Došao je što. Ja sam rekao. A kako je pogodio, 84 nije se rasjetala. Zaskočili su me. Dobro, barem i ono, skinuli jedan tim, da se malo regrupišemo, ne, sljedeći drugi tim da nas ubije. Ali, okej. Mogu li da izgledaju kavitati? Ne, nažalost. Ovo je tada ubi. Wow! Ja. Lo, bote, o, da, ovo. Ja sam pokaz. Suki, vidiš ovo crveno? Jesam ili mi nisam. Evo ti, ili neko hoće, neko hoće rukavice. Aj, je healthy. Evo vam rukavice ovdje. Vidiš kako se sviđa novo dijelo. Koje je novo, pa zar nije? Nije, ovo je novi Spider-Man, onaj crni sa crvenim, ovo je sa plavim, imam bolje gusticu. Jesi kupio Battle Pass? Jesi iskoristio kod Digiplay? Jesam. Dobro je onda. Pa da, zato i tako dobro igraš, bogati, sad ima sve ima smisla. Pa vidiš svi s tim rukavicama, pa što idemo od zone, ja ne mogu da se vratim tek tako u zonu, drugari, ja nemam rukavice. Pipni cuki na srednji miš, ono, kuglicu, da ih markiraš. A nisam pucio ka mostu. Slušajte ljudi, Gotov. To, sklopili ih sve. A ovo stogati će pečurke ovde? A ovaj, ovo izbli, o ja, of course. Jel mi samo meni leti? I'm not high. Ne, leti svima kao i čamac malo pre, the game is just working. Ok, igrica je super. Dvojica. Ok, tu su likovi. Gotov, jedan, još jednog ubijte. Ok, Juringa. Ovo je drugi relativno mrtav, samo trebamo da ga hitamo. Kad bi znao. On builduje brate ovdje, pravi neke, evo mrtav je. Ostalo je još 4 ljudi, drugari, ako ove ne možeš da pobedimo onda pa... Evo. Je, tamo su, pusti, neka se ubiju, neka sam dao da iskopimo sa strane. Ajmo u zonu, da, definitivno. Ajmo u zonu. Oni nisu u zoni. Ajmo u zonu da ih se čekamo, napravite tvrđave, napravite hotele, 5% i sve i onda... Matka, vrace! Dođi Cuki kod mene, ako hoćeš. Rip matke, ne ga ubiju. Ok, Cuki, pravim hotel, ako hoćeš, you can come. Ajmo da imamo kako ih pravi hotel. A pa mogu ja brže nego zbog cere. Ok, ti napravi, ja te učku staj, pa idem in. Ajme spider ovdje. Pogađen u glavu, ja sam. Ok, mi umro. Gdje? Ne, ali Spider-Man ide da se oživi, odivljavaju Spider-Mana. Mrtav jedan. Mrtav Spider-Man. Umoju zonu, moraju zonu, moraju zonu. Ovo je se povukao. Pogođen. Ok, ja se povlačim. Jedan je gori iznad. Što treba? Pao dole. Jero, to je metal.
Matkez je mrtav, ok, idem ka vama. Dižem matke. Idem, ostao još jedan. Ostao još jedan. Digni ga da ostane živ sa nama. Ostao ljudi, još jedan čovjek. Da, evo ga ovdje je. Idemo da. Lazy. Aha. To je jedini fake ove kosto. Pičre, gotov je. Ovo je otio tužan od igra. Bašama, da pobedi. Sio što me puče, ta šotku. Vidi ovo. Koliko materijala ima ovaj? Kad tađe da mu nestane? Evo ga, pukao sam ga jednom. Kilao se. Neće još dugo da se kila. O, okej, znaš šta, pokričao se fino drži. Ne za dugo, ne za dugo. Oh my god, ovaj se ne da, brat se ne da da umre. Normalno Majestic Unicorn je završio sad. Ovaj brat neće da umri, to ti je kidirao sve živo.